Ay da. Ne, moram. Ne, poratite da ja ne gledam. Strašno mi je dobro došli svi nazad na naš kanal i ovde smo opet sa videom koji smo radili pre jednu godinu dana, koji vam se dosta svidio, koji ima više od 100.000 pregleda i želeli ste da ga uradimo opet zato što je vama zanimljiv i mi želimo da ga uradimo opet iako se nijako konta moćemo povratiti ili bilo šta slično, ali ovako. Ovo je drugi deo Mystery Drink Challenge-a. Ali na drugačiji način. U ovom videu mi smo ubacili malčice alkohola. Da, i to nije spodnja. Što se tiče alkohola, mislim da znamo gde je alkohol. Jebi ga, uzimat ćemo onda. Kome zapadne, nek uzme ono, šta? Dobro, ajde. Imamo četiri vrste alkohola, to su belo i crno vino, vodka i šta je rum. Znači, nije nikakav clickbait, niti ništa, znači pokazat ćemo vam posle ako stvarno ne verujete, ali ono. Tako da znači imamo svašta nešto, tako da govorit ćemo vam šta uglavnom, šta radimo, izlačimo. Jedno, svako za sebe, prvo ćemo igrati kamen, makaze, list da vidimo koja je taj koji će prvi da izvuče. Kamen, makaze, list. Tipa. Lajkujte ovaj video obavezno da dođemo do koliko 5000 lajkova, može? Više. Aj, više, kako god vi želite, komentarišite ga i prijavite se na naš kanal i idemo na video. Znači, ja prvi izvlačim... Ne gledaj, tako da tiš. Krasimo. Znači, gledamo jedno drugo kad izvlačim. Da mi sam da mi... Rego što sipa mora li šta? Remix. A daj, neki sok remix, ne. I ovo ne volim. Ne volim ovakve sokove. Sve si kaj. Sve. Stati sve bolje. Bukvalno pišačka, klasično. Dobro, ajde vrati to na mesto gde je bilo. Sad ja. Ne okre, ovako će. Da znamo, ali smo sa tom završili. Ja bože, ja sam previše. Ja sam previše. Ajde. Ne vidim gde su čaše. Da, da. Votka. Izvrtno. Zira saš, brate. Votka i džin. Sad ćete da mislite ovo voda, ali nije. Uje. Evo, piše na. Samo što ne vidim. A ima i vode. Da, ima i vode. Čigu, čiba. Fanta. Dobro, za mene je sad okej. Za početak dobro, to poznaš da meni sad jogurt zapakao. Pomešam remix i Fanta. OMG. Bukvalno mokraće to tamo. Ne. Mogu mi zanimati. Pisali su da nije fair. Dobro. Ovako, ovde. Da stavim ove ispred. Ne znam, stavi gde hoćeš. Ajde. Moje oči. Gledamo kamera, ali ajde. Zaljubi se u moje... E, čekaj, ne se unim gde su čaše. Dobro, može. H2O, obična voda. Voda i vodka, brate. Jo, kako to ide? Nikako, brate. Gde? Je li ova okrenuta, jeste? Da. Ova? Da. Jao, gotovo. Evo gledajte sad kako će se promenim boja. Znači idemo smoothie. Ma stazi, znaš kada ću ja ovo uspjeti bar malo popijem? Pa ne moramo sve vremeni, bar to ima alkohola. Pa aj, šta će ti biti kao da se nekad napijem? Ja ću ono malo alkohola. Vidim da se lijepo. Dobro. Sad kad je bjelo vino. Da me se, da, ja sam mislila da je voda. Jebi ga, voda već bijela, idiote. Ja sam vodu već dobila. Kako sam sija nešto... A ne, ja sam molila Bog da bude crno vino, ne bijelo. Uj, sad nije tako lepo. Prati, ja sam alkohol, ovdje imam. Ne, ja neću ovo, ja ću tamo, nešto. Ne, neću pustiti sok, sok od jabuke, neću. Pogledajte kako sam sve žuto dobio. Ali ja neću ovo, shvatite da to nije lepo. Šta si ti već dva alkohola dobila? Vodka i belo vino i voda. Ne, gledaj tamo. A daj, brate, ti već biraš. Brate, ja sam mislila da ovo je jogurt. Šta je to? Ja sam mislila tamo belo. Šta je to? Crno? Da. To ne valja mešati crno i belo vino, valjda. Podigni, brate, da se vidi kako mešaš. OMG, ali je lepo. Ali znaš ti, ja ne smijem to popiti, ja smijem napiti, brate. Bukvalno, mene to jako podsjeća. Ali ja sam mislila da je to jogurt, zato sam i uzela. Znate na što mi podsjeća ovaj miris na rakiju kad sam imao temperaturu, pa sam iskida. Kako sam sad iznervirala? Sad odva mleko i jogurt. Oj, molim te, Bože, bude mleko. Mleko. A ja, ti na sve to jogurt. Podigni i sipaj. Ja ću se povraćati, brate. A se rastvara brutalno. Vidi, vidi. Pa kako dobro. Ja imam pet stvari, jel tako? Ti imaš vodka, voda,
Bela vino. Belo, crno. I jogurt. Jebote, sve meni sem ruma. Ja imam gusti sok, fantu, mleko, rum i... još neki sok. Remix. I Remixon. E, ovo vam je moje. Oh. Šta ti je? Ne, zašto si probala? Ovo je Anastazino, vidite, udarite u glavu. Pogledaj kako izgleda... Da, izgleda kao da imam ono komadiće čarape u ovo. Tebi se rastvorilo, tebi je lepo. Ja imam više. A dobro, ne moraš svakako piti. Kontri ovaj deo ovako. Kako? Ajde, drži. Idemo na 3-4 sad. Jo, brate, u šta da pljunem? Tamo. Ne, brate, ne tu. Pa de? Brate, evo tu, daj mi čašu. A lepo miriši. A lepo miriši, miriši na naranđu i rum. A, brate, tebi crno vino. Crno? Da, i rakija. Iako nema rakije. Ne znate koji ja dituješ, puštaj onu trema muziku. Ja ne znam, još povratiti. Idemo na 3-2-1. Al ne, al moraš malo zadržati u sebi. Ne. Brate, malo, bar popi, ne zove ti se piće lizanje. Oh my god! Ja bukvalno samo rum osjetim. Ja, brate, osjetim sve što mogu da osjetim, samo... Oh, ovo je strašno. Ajde. Moje nije tako ružno. Ja vino najviše osjetim. Tebe peče. Nije da sam više da pijem, ali... Dobro, da praviš moje. Ali liznula sam. Znači da osjetiš moje, praviš moje. Ne, brate, ne znam. Liznula sam, kapiraš kad sam liznula, ne bog, brate. Napi. Stavi tu sad po... Ajde. Samo malo, molim. Ne, nemoj povratiti da ja ne gledam. Ne, nemoj povratiti da ja ne gledam. Stavi. Problem. Znaš šta je problem? Zato što ja osjetim vino koje obožavam. Ali osjetim jogurt. Na sve to ja osjetim jogurt u vodu. Votku najmanje osjetim. Ne, tako tužno. Ja vino osjetim. Mene ovo jako peče zbog ruma. Ne smijem. Začepite, svi! Da, votki i jogurt ne vodim. Ok, to bi bilo to za ovaj video, ja sam dobro zijen, nije dobro kao što ste malo pre videli, uglavnom, evo šta je ostalo, ćemo pomešati. Aj. Ili ćete probati ovo moje malo? Ne, ovo ću prvom pomešati. Ovo ne smijem probati kod. Dobro, ima više muka. Omgal, dobro izgleda. Fuj. Se dopao, pošto se njoj nije dopao. Lajkujte ga. Lajkujte ga, obavezno znak podrške, prijavite se na naš kanal. Tišina! Lajkujte ovaj video, prijavite se na naš kanal i očekajte... Mazo, čuti! I očekajte sljedeće nedelje novi video. Ćao! Aj, Mazo. Ma, ne mogu Maša, bre. Dobra. Dobro, nekaj dobro.